I evo ljudi, snimamo Ne snimamo Clash Royale, snimamo opet FIFA Mobile Pack Opening. Stižem samo za sekund, treba da uradim nešto. Nastavljamo ljudi. Znači ljudi, znate koliko sam se namučio da jebem 44 pekova. Pro pek. Gledajte ovo se. Game Changer, Drills. Gledaj ovo se. Da vi znate što se. Evo, polako, postepeno idemo. Prvi pek, dobro. Ovdje, ovo za zagrejavanje, čisto rako. Ovo quick sell za 500 je mnogo dobro. To ako skupiš dosta, bogatiš se. Uglavnom, vidimo na treći pek, ne, četvrti pek. Pa dobio neke sranje igrače. Svako, ja mislim da ima i ovi Petrik. Ovo je sve Petrik, valjda ovo je Timo Davik, ovo je Scouting. A ovo je da sam prešao level, to jest diviziju valjda. Ne znam kako se to zove. Izjedite se ljudi, malo sam provukao. Izjedite što se pomeram. Lažem na krevetu pa. Nešto ne govorim. Lepo. Evo, prvi live pack, master pack. Poslije ćemo ići to u planove. Scouting, to je dobro. O neki 10. pack. Mislim da je 9. Da, mislim da je ovo sam 11. Ovdje možda se dobije to, Timo Davik player, ali dobit ćemo to kiri. Nekad nisam dobio nekog Infor packa. I nemoj mi to radit. Ajde, nešto. Evo, zatvorit ću oči i bum. I ništa. Pet silvera, ajde da vidimo koje su to 5 silvera. Review. Silver, piše 5 silver. Player pool, ovdje bi se, ne znam što se ovdje dobije. Ali ga prvi ovaj neki community challenge reward. Ljudi, nisam znao da ćemo dobiti ovakve igrače. Odmah team updated. Ajde nešto dobro. Sad čekaj. 2. What? Aha, ali dobili smo. To je 1-1. Lucky Leaf, to mi treba. Pot of gold, ovo brate. Ja mislim da dobijem pikselove. Da, ovo green point. Malo ću brže da otvaram zato što... Livir. Dobro je! Uspešan pack opening. Za sad, meni je ovo predobar pack opening. Evo, Fall of the Rainbow reward. Ajde, ovo je mislim da ćemo dobiti nešto dobro i...
Ništa. Devojka mi šalje poruku. Aj, evo. Začekaj. Evo, valjda mi sad neće smetati. Šalje mi neke poruke. Velskup, a to mi treba, da. U šta će sada, mislim da će Turkej biti, jedan je bio za Turkej. Niš Scotland, možda je bio Road to Reach. Da ću ja stići sve ove pekove dati. Evo, pri kraju smo joj. Drills. Feedback, sad ćemo dobijati. To mi treba. Da dobijem. Koliko imam njih, brate. To, brate, treba mi još 2 ta. Da mogu da dobijem Pro pack ili tako nešto. Zadnji ću da odem. Baš me zanima šta ću da dobijem. Dobro. A ne, to može samo da se stavi. Uglavnom, otićemo u planove. Da, ovaj da Daily Worm pack. Vjerovatno vam je dosadilo da ja ovako sve otvaram. Vidite. No, još tih 5 pekova i to je to. I onda idemo u planove. Nećemo danas igrati utakmice. Ali ga ovo su sad Daily Player pack. Ovdje sve što može da se dobije. Može svašta, može i bronz igrač. Evo ga, Pro pack, zadnji pack za danas. U stvari možda nije, ali a zato još se muči. Opa, Rajković. Update team. Slobodan Rajković. Omingen. One. Još da imam igrača Lens, brat. Dobar je ona. Plants. 4-leaf clover. Claim. Claim. Ajmo malo. 4. Dobro sam 3 lake lifa iskoristio sam. Eto ga. Claim. Ne znam šta ćemo da dobijemo. Zar sam ja potrošio od... Ajmo, možemo, claim.
Ajde, možemo još dva, možemo još dva, možemo još dva. Može update, ajde, autofilić. I ništa, tutorija. Training. Evo ga. Evo još jedna. Opa, nema više da nećemo dobiti niš. Kedira. A dobro, ovo je najbolje, pa ćemo staviti još jedan. Ovo je ogromno pack opening tvaranje. No, pa, kako sam ja dobra igaraš će sad dobio brže. Voila. Pa kako skupim heroj. Quicksell, aha, ja rekao Quicksell pravi, ono. Udaru. Da snimam ko niste znali, nisu da... Erni! Bilo koji ptakir. Nije, verovatno je... Evo ovo, Argentina. Neokup. Next. Claim, ajde claim. Evo još jedno. Još ovo ide. Ne znam. Durmisija smo dobili. Durmisija! Da. Svet je nepravda, ti si Kalimero, ero. Dembele je nepravda, ti si Kalimero. Skotskan. Ima sam sve na onome. Evo ljudi, ja mislim da je to za ovaj klipić. Ovo je ogromno. Podržite. Dobro, ljudi, i to je to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem. Ćao!